Hola svima, danas ćemo igrati geometriju, geometriju dash, ali stavim ovdje, stavima, ovim skinovima, i tako dalje, tako da, ajde krenjamo sa nekim ljubom, hajde da bude. I ajmo da stranku. Neki nivu ćemo da igramo koji... Ne znam kako se zove. Srećan mi rođendan. Malo teže nego što sam mislio. Ovo znači mi je samo preteško za mene. Tako idemo na neke lakše. Ako se ćemo... Kako je 25? Vjeruj se mi. Sluša se 25. I postoj! Ok. Nivo za sada nije toliko težak. Ma daj. Čim sam to rekao. Skubio sam. Ali opet, evo ga, stvorili smo se. Opet na isto. Nivo je super. Ceni se ga u 1 do 10. Ja bi dao 8 od 10, mislim. Super je. Ok. Nivo moram da lajkujem. Super je nivo. Idemo na neki... Hajde. Idem se baš ovo iz ove žampe. Ovo je skoro pa isto. Pa skoro isto. Evo, malo se za žamper, ali... Dobro. Nije nešto pretjerano. Okej. Ovo definitivno nije isti žamper. Ovo se mojno. Ali nivo je skroz okej. Ocena je... Ne znam. Dobar je nivo i posljedno ne znam koja mislim. Super je nivo. Idemo na sljedeći. Hoćemo da probamo gdje. Evo ga. Uskoro će da se učita. Evo ga. Dobro. Hajde. Ovaj. Dobro. Prvi pokušaj je bio za sad okej. Ali drugi je još bolji. Hajde. Nivo je skroz okej, ne znam baš da li bi trebalo za daily. Nivo da bude, ali tako su ga ocenili. Ok, ovo je sad mnogo bolje nego početak, tako da nivo je skroz cool. Oh, i umro sam naravno. Ok, kliknemo lajku. Oh, ali nema puno. Iskreno, od nekih drugih.
i da kupim šaku uskoro. Šta je? Mogu i ovo. Mogu i... Mislim da ovdje. Možda se slobodno napiće se. Mogu da napravim i video. Ali ovo je za sada super ponuda, iako sam ja već par stvari se kupio. Vjerovatno možda i ovu tu raketu koja je bila skoro super, ili da skupljam pare za škorpiona. Ne znam, uvijek sam htio škorpiona. Tako da, ajmo da se vratimo na igranje. Možemo i neki teži nivo. Može, ops, neki kao jumper. Ne znam, ali me se sviđa. Da, tu ne treba da se izaš. Evo ga. Aha, mislio sam da je ovo... Oh, što još uvijek me zbunio. Oh. Malo je teže nego što sam očekivao. A sam uspio par posto, 11. Posto sam... Kroz. Dobar. Kao jumper. Aj, nema muziku isto kao jumper, pa snimali. Nisim. Ovaj da probam. Za sad u ovom videu prvom ocenjujem. I gledam kakve su nivoje, jer ovo igre su još odavno nisam igrao. Ok, ovo je preteško. Ali hajde još malo da vidim. Osam posto, mislim, nisam puno prešao, ali... Malo preteško za mene i... Moram ću malo... Više da idem u igricu da bi... Prešao... Tako neke nivoje. Tako da ajmo ove normalne, da piše normalne. Okej. Ovo je skoro pa isti nivo kao i u onom jednoj igrici Geometry Dasha. O, ipak nije isti. Ovo definitivno nema u svom nivou. Ali je... Skroz. Nije nešto pretjerano težak. Jedino ovaj malo deo. Ne ovaj, nego ovaj kad se obrnete. Kada u stvari skapirate kako je to biti obrnut. Okej, uskoro ćemo vjerovatno preći. Piše mi da smo prešli više od polovine. Oh, čovječ, 83% za malo, ali ćemo preći, preći ćemo. Izvini se, ja nosim sad protezu. Tako da malo šuškam.
Evo ga. Mora se biti vrlo, vrlo oprezni, po meni, da bi igrali ovu uopšte igricu. Oh. Malo je seže. Ali nivo skroz okej i ja mislim da ću moći da ga pređem. Tako da... Uskoro je gotov. Ovaj deo. Koji je otprilike po meni najteži ovde. Jer ako se obrnete nekako, navikli ste da budete na pravoj strani, ali niste. Za sad ok ide nivo. Mogu i ja da pravim jedno video kako ja pravim sam nivo, ali neće ispasti nešto dobar jer i ne znam baš da pravim, ali probat ćemo. Ali ovo za sad ide ok. Oh. Ovo je vrlo teško, vrlo, vrlo teško. Ne zbog čega, jer možda nisam ni igrao dugo ovu igricu. Nisam dugo, dugo igrao. Ali valjda mi ide za sad dobro. I uskoro, evo ga, prešli smo taj deo. I sad ide na kosmi. Ali nemamo baš puno. I ajde, zadržat ćemo ga. Evo. Tako je, uskoro će se zadržati. Tako, launch complete. I to bi bilo to za današnji video. Ako vam se svidio, slobodno lajkujte i vidimo se uskoro. Ćao!